neka vrsta komaraca koje lede tu u Jerskoj po šumi. Sad. A to Lea se koje je bacila na vegetarijansko. Cijelo čisti novo. Ptice dosta hrane s tim komarace, a pretpostavljam se s njima hrane. Živa ima hrane. Evo, mušetine oživele. Tu na suncu. Šta ima na ovom drvu, nešto sam vidio, nije baš prohodno možda. A to su obične šiške. Neko drvo.